Pravit ćemo salatu od pečene cvekle. Cveklu ćemo umotati u foliju, preliti maslinovim uljem i posoliti. Tepsiju smo nauljili, isečemo krompir na krupnije kockice, šargarepu, luk. To ćemo sve zajedno da pečemo. Zapravo imamo posoliti. Sada ćemo to staviti da se peče sat vremena na 180 stepeni. Pripremamo preliv za salatu. Sad ćemo najprije maslinovo ulje, jednu kašiku. Zatim ćemo 2 kašike vinskog sirćeta. Sada ćemo 1 kašikicu peršinovog lista, kašikicu senfa, bibera, i sol. To ćemo sve izmešati. Povrće kad se i cvekla kad se ispeku i ohlade, dodat ćemo u ovaj preliv.
Sada ćemo dodati feta sir u malu salatu.